Ja koristim ovu priliku da se zahvalim svima koji su učestvovali u realizaciji ovog projekta. Ovaj projekat je u skladu sa politikom naših zemalja, to je politika da ukinemo sve što možemo od granica, da omogućimo brzi protok ljudi, robe i kapitala. I kao što sami možete da vidite, da je preko 13.000, skoro 13.300 ljudi samo u Srbiji za 10 dana uzelo ovaj tag, jasno vam govori o tome kakvo je interesovanje. Nama godišnje oko 7.000 vozila dnevno prođe kroz Severnu Makedoniju sa srpskim tablicama i za nas je veoma važno, kao i za naše prijatelje Severne Makedonije, da imamo ovaj otvoreni tag. Mi smo u prvih 6 meseci imali skoro 33 miliona automobila na našim autoputevima, očekujemo skoro 72 miliona do kraja godine, to je povećanje od oko 4,6% u prihodima, to je veći su prihodi za preko 12,5, malo više od 100, i to samo pokazuje koliko je važno da se integrišemo i da omogućimo da se brzo i lako koriste naši autoputevi. Tako da, ovo je dokaz da možemo da radimo zajedno i na kraju ću samo reći jednu činjenicu. Kada sam u januaru bio u Evropskoj komisiji i razgovarao sa Evropskom komisijom za transport, kada sam predstavio naš zajednički projekat integrisanog taga, ona je rekla pa ovo je nešto što nama treba u Evropskoj uniji jer mi nemamo zajedničke tagove između različitih zemalja. Tako da ovo je primer da mogu da nauče nešto od nas i oni iz Evropske unije, da mi možemo, mi Makedonci, da možemo da budemo očigledno inovativni i brži i da možemo da prenesemo neko znanje i onima u razvijenoj Evropi, što je dokaz da sami možemo da uređujemo svoju budućnost. Pozivam sve da koriste ovaj tag, registracija je brza, laka i da naprosto omogućimo da se zaista brzo putuje, a mi nastavljamo sa integracijom sa drugim zemljama Balkana. Od septembra ćemo imati sa Hrvatskom, pregovaramo sa Bosnom, pregovaramo sa Grčkom, sa Crnom Gorom i verujem da ćemo narednih meseci uvoditi jednu po jednu zemlju i da ćemo polako ukinuti bar ovu vrstu otežave, olakšati vrstu putovanja i naravno obezbediti veći komfort ljudima.